Kad je sve potrošio, nastade u onoj zemlji velika glad i on zapade u oskudicu. Tada ode i najmi se kod nekog građanina one zemlje. Ovaj ga posla u svoja polja da čuva svinje. Rado bih utišao svoju glad mahunama što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Tada dođe k sebi i reče: koliko najamnika u mojega oca ima kruha u izobilju, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, poći k svome ocu i kazat ću mu: oče, zgriješih nebu i tebi, nisam više dostojan zvati se tvojim sinom, primi me kao jednoga od svojih najamnika. Ustade dakle i ode k svome ocu. Već izdaleka ugleda ga njegov otac i sažali se. Potrča mu u susret, pade mu oko vrata i poljubi.